Marina Kokana, trenera Ubice, jedan od braće, svi van arene. Oh,
aplauze publica. Srpska umlad pobeda! Hoće go! Hoće go! Jedan zaključak. E, publika moja draga, pričali ste dosta. Šta sad gledate? Može li sad aplauz za Samira Hodžića i Edina Dubicu? I Marina Lekova, i Martina, i Edina Pračovića! Pazite, čuvajte se ljudi! Ljudi, čuvajte se ubice! Pazite, gleda, da ne bi bilo ko povređen! Da ne bi bilo ko povređen! Pazite se, izlažite za reni! Može, može, može! Može, smanjit ćemo i muziku dok uhvate bika! Eno, čestita Marin! Ništa, sve pošteno! Čekajte dok izvede bika, pazite se! Evo! Gledaj ga, je protišao sunce! Da čije navijačke sad! Let's go!